jedite kave s paštetu, drugarice. Šta mi mislite o kave s pašteti? Ne, je moj se najedeš. A šta mi mislite o kave s pašteti? A zašto mora Karneks? Zašto ne može bude Nikola? Nikola paštetja. Jaaa! Otvoriš Nikola paštetu, a misliš da je Nikola, a on unutra meso. Naje! Šta mislite o Nikola pašteti? Brale, to je novi proizvod. Brale, tržište, brale. Prerada mesa, novi tržište, novo otvoreno. Znači, Karneks je propao, sad je Nikola pašteta. Nikola, kupiš, dajte mi pola kile Nikola parizer. On će misli da zoveš Nikolom, a ti hoćeš Nikola parizer, to je dobro. Znači, Karneks je dosadan, dosadan, razumeš, treba nešto novo. Treba Nikola parizer. Nikola, dođi na parizer, Bože. Kako se vi zovete, kako... I da vas pitam, za Nikola paštete. Nikola paštete, brale. To dobro, one, viš, znaš od čega se prave paštete? Od svinje i ušiju, ono. Skine uši sa svinje i sameju. I ostave začin. I creva stavljaju u paštetu, Bože. Bože, oče naš koji si na nebesima. Spasti nas od paštete, Bože! Neka živi, živi pašteta Nikola, Bože!